Kilogrami koji se skinu suviše brzo se i vrate. Obavezno konsultujte nutricionistu i dobit ćete dijetu koja je skrojena baš po vama. U narednom prilogu čućete iskustvo jedne pacijentkinje koja je u programu ishrane Fat Fry. Program ishrane Fat Fry ima jedan svoj drugi naziv, a to je ishrana za celu porodicu. Ono što je jako važno jeste da ljudi mogu zajedno biti na programu i od toga jednako imati koristi. Moja klijentkinja je jedna od, da kažem, predstavnika mlađe populacije, dakle žena koja je zaposlena, majka dvoje dece, koja također ima jako mnogo obaveza i koja je jako uspešno uspela da sprovede program Fat Fry do kraja. Čućete njenu priču. Meni je program jako prijao. Ono što bih rekla jeste da u trenutku kada sam shvatila da imam problem sa viškom kilograma, čula sam za program Fat Fry i ono što je meni bilo interesantno jeste da htela sam da vidim šta to znači da može da se smrša, da ne mora da se gladuje, jer nisam želela neki program koji podrazumeva dijetu, gladovanje, to ne bih mogla verovatno da izdržim. Tako da bi bilo interesantno da se jede i špagete i hleb i sve ono što mi inače jedemo kod kuće. Tako da sam krenula pre 3 meseca na taj program. Meni je uvijek bilo pitanje kako da stignem sve to, da spremam hranu i za sebe i za decu. Međutim, ovdje je bilo fenomenalno zato što je cela porodica u stvari prihvatila takav način ishrane i to što ja spremam za sebe jedu svi. Tako da ja mislim da je to čak jednostavnije, da se sprema manje hrane, a da jedemo mnogo zdravije i kvalitetnije. Program je veoma jednostavan i pošto se već posle 2-3 meseca više vide rezultati, to daje jak motiv da se u stvari takav način ishrane zadrži kao neki trajni način ishrane.